Ivan ljudi, ovdje se oko prvo i danas ne idemo majiče preživljavanje. Dakle, sam mišao da kopam metal. Ne metal, nego kamenje za onaj bunker. Nećete verovati šta sam našao. Ja sam ovdje puno iskol, kao što vidite, pa sam šišao ovdje dole. Još sam počeo da kopam, nešto sam metal. Ja ga sad kopam. I nakon... Znam ti da tu nema ničeg. Bam. Pecina. Wow. Ono sada istražimo. Znaš li ja... Vodi... Super. A sad je dobro, prosto imamo i metala i svega. Ljudi, izvinite ako... Moja napravim jednu pauzu, pošto sam jako žedan. Evo nas ponovno. Iskopo sam onaj metal, malo uglja. Ajmo sad nastavimo. To je to. Ne verujem. Okej. Ajmo još malo uglja iskopamo. Dobro. Ono sad ga gore se pošljamo. Ono sad ide ovo neko bolje. Ne zaboravite da će u ovoj epizodi da počnemo da pravimo jednu kuću. Ja baš i ne znam najlepše da pravim kuće, ali imam onako, baš lijepo. Ne znam da li se vi znali za jedan stil, ali baš je lijep. U obliku kocke je kuća, ali je baš u obliku da jeste i na sredini je staklo. Ovako, ovdje je svuda staklo. Vjerujte, lijepo izgleda. A ja sad vam unutra. Gdje? Tu. Čekajte. Gdje? Mada... Ne znam televizor. Eto. Sada ajde da napravimo tu kuću već jedno. Tako. Ovdje imamo... Ovog voda, ovdje imamo još ovo, ovdje su nam se 4 dijamanta. Dobro. Ajde sada. Ajde. Evo ga metal, sad ćemo možda napravimo full iron okolo, pa idemo u pećinu. Evo, ajmo prvo. Sad im kamenja koje imamo. Krov neće od kamenja. Pošto to bilo stvarno teško. I ne vidi se u suštini. Tako. Još ovo... Koliko je snimam? 3 minuta već! Ovo vreme leti. Nisi ako malo... Ako ne pitam malo glasnije, pošto sam malo i bolesan. Ali ništa strašno. Ne, što sam samo na uvijekom. Nema već. Ajde. Wow, cool izgleda, to moramo, to je baš cool izgleda, ajmo sad da spavamo. Ajde. I to, ispekao se. Ajde. I gledajte sad ovo. Sad ćemo biti full. Bam. Tu. E sada idemo dole u rudnik. Dođe u nekih još dijamanata, na primjer.
A šanče, nemamo, nećemo naći dijamante 100%. Ma ne znam vam pokažem, neću jednu taku. E, sviđate u četvrtoj epizodi, da, kad smo vam ono puno kopu, pa sam našao dijamante. I sad ćemo da kupamo levo i desno od tih dijamanata. Proćemo levo. Čujem neke zombije. Čekaj. Vidite koliko sam radila puno kopa. U nekim sljedećim epizodama ćemo da kopamo redstone i to je zbog XP. Ajde. Aha, to je bedrock. Ok. Ajde. Ovo znači, to nije tamo da se našao dijamante. Možda sam možda tu ili tu. Evo ovdje sam ja mislim. Učujem zombi, ajmo onda i ovdje da kopam. Mislim sam, o, šta? Ajde. Ajde. Ajde, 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 kopaj, kopaj, kopaj. Brate, najsve ćemo naći ovdje neku pećinu. Pre u sljedećoj epizodi istražujemo. Napišite mi šta vi više volite da radite, da kopate ili da pravite. Ja iskreno više volim da kopam. Pošedina, jedin što možeš, najbolji loot koji možeš da nađeš. I sve ovo osim kovačnice su kamene stvari. Ajde. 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 Ne čujem više zombija. Ajde. Čekajte ljudi, imam jednu ideju. Ona da pojačam skroz. E, ovdje to ona kopala. Kako sam pogodio. Koliko... Više ja provati. Ja možem s ove strane. Ti koristi 8 minuta, ajde. Ovdje ne da treba da bude i kraj videa. Ok, tamo što je ne znam gdje. Kako da me nešto prečava do tamo da iskopam. Ovo tamo naši. Ova je... Ne. Ja ću iznad kamere pokušati da nađem pećinu. Imamo drugi krompir. To je najbolja stvar ikada. I to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Ćao!